stoni tenis zato što je nekako upustiti celog, tako da je dosta dobar sport. Važno je, naravno, pogotovo u vremenima sad gde vlada neki drugi haos, tako da mislim su važne ove stvari da malo, bar mi i ove poznati, da se malo uključimo, da malo neki klinci možda skrenemo pažnju na neke lepe stvari, tako da mislim da jesu važne. Ako ubedimo jedno dete danas da uzme reke za stoni tenis i dođe da igra, mislim da smo radili veliku stvar. Marko, turnir uveliko traje, da čujemo tvoj skor do sada. Pa ja sam nažalost izgubio prvi meč, ali potpuno nesretnim okolnostima. I šta je bio problem glavno? Problem je bio, pošto sam noće bio u kafanama do 5 ujutru, a onda uvek mi se zadese turniri kad sam mamuran, ali bez obzira, ovo su moji prijatelji, prvenstveno Sale Karakašević i ceo tenisni klub i ja volim stoni tenis, uglavnom tenis veći normalno, ali zimom uglavnom se bavim stonim tenisom i uživam s njima, to su dobri momci i pravi sportisti, tako da sam baš srećan što sam. I da čujemo što misliš o organizaciji današnjeg turnira? Ja mislim da su oni strašno to lepo organizovali, baš smo sad pričali, i gospodin Kalinić kaže, koji je predsjednik Saveza, kaže da li je moguće da na derbiju svi bi trebali da gledaju fudbal, a naprotiv mi smo došli ovde i to jeste lepota svega toga i mislim da je ovo prava mera i pravi put za sport i za sve ljude koji treba da se bave sportom. Danijela, slučaj nekih okolnosti dospela se do polufinala. Da, zato što sam pobedila sa Milicu Mihajlović koja je bila dosta ravnopravni protivnik. Tako da sam nju pobedila, Mariju Karan nisam uspjela, opasno dobro igra, ali onda Milica predala meč Mariji, tako da ispostavilo se zato što je zbog povrede predala meč i tako da sam ja u stvari došla do polufinala. Mislim, ovo sve u stvari jedno zezanje, ne bili smo popularisali sport koji smo do sada svi rado igrali na nekim placevima, kafićima, retkim koji su imali te stolove. I da li ste zadovoljni organizacijom današnjeg turnira? S obzirom da je derbi danas, koji upravo traje? Pa upravo je to poenta, da se organizuje nešto ovako, mislim, meni je drago što meni lično skrenuto pažnje sa tog derbija, prokletog ne razmišljam da će danas opet rat u Srbiji da počne. Mislim da me niko ne sveti pogrešno, potpuno je razumio što imam taj strah, a ovako se manifestacija bude stvarno što više. Nije fudbal jedini sport. Zadovoljni svojim umećem koje ste pokazali na... Naravno da sam zadovoljan, kad nisam igrao 10 godina, nisam pipnuo reketni loput. Šal se, naravno. Eto, bitna je ova akcija, rezultati su ukrasni. A da li ste zadovoljni organizacijom, s obzirom da je danas derbi upravo u toku, a ovoliko ljudi se odazvalo i došlo da podrži turnir? Nije to više derbi, da.